Dobro jutro, dragi gledaoci. Počinje jutarnji program televizije Subotica. Družimo se u narednih sat vremena. Vi budite uz nas i saznajte sve neophodne informacije za početak dana od onih servisnih do aktuelnih društvenih tema kojima ćemo se baviti i nešto kasnije u našoj emisiji, a tiču se isključivo našeg grada. Pa da vidimo i kakvo vreme nas danas očekuje. Ovu nedelju započinjemo, kažu, oblačnim vremenom i veći deo dana će biti suvo, mada se u večernjim satima može pojaviti susnežica. Veter je slab do umeren, severnih pravaca, pritisak je iznad normale. Trenutna temperatura je 0 stepeni, a maksimalna dnevna koja se očekuje je svega 5 stepeni. Ako sam dobro shvatila, ja mislim da je Subotica trenutno jedini grad u Srbiji u kom nema padavina, ali kažu evo da će biti veći deo dana suvo i da nas možda očekuje susnežica, pa ćemo vidjeti šta nas sve može iznenaditi u toku današnjeg dana. Vi svakako budete spremni na sve vremenske prilike i neprilike. Blago smanjenje tegoba mogu osjetiti hronični bolesnici, ali se oprez ipak savjetuje osobama sa srčanim problemima i astmatičari. Reumatski bolovi i depresije su mogući kod meteoropata. Svim učesnicima u saobraćaju se preporučuje pojačana koncentracija, naročito ukoliko bude bilo padavina, to znači da će kolovozi biti vlažni i trebalo bi više pažnje posvetiti za volanom, a kako biste bili bolje skoncentrisani dok vozite i dok obavljate sve one radne aktivnosti. Ponedeljak je treba da polako uđemo u ovu radnu nedelju i da budemo na visini zadatka, što bi se reklo. Mi vam preporučujemo proizvode Minakve, gaziranu ili negaziranu vodu koja svojim sastavom može blagotvorno delovati na vaš organizam i svakako doprineti tome da se osjećate bolje. Ako ne, da imate veću koncentraciju, onda svakako da vaš organizam bude zdraviji, jer kažu da je dovoljan unos tečnosti, odnosno vode u organizam prvenstveno, veoma blagotvorno. Subotička policija uhapsila je DT 2000. godište iz okoline Bačke Topole zbog sumnje da je izvršio teško delo protiv bezbednosti javnog saobraćaja. Osumnjičeni se tereti da je preksinoć u naselju Gunaroš, upravljajući vozilom u stanju teške alkoholisanosti i bez položenog vozačkog ispita, udario dečka koji je imao 19 godina, koji je usled povreda preminuo na licu mesta. Osumnjičenom je po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Subotici određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden tužiocu, što je zaista sama vest po sebi jeste šokantna i kada pomislite da jedno mlado lice je selo za volan bez vozačke dozvole i to pod dejstvom alkohola, došlo je do ove tragedije. Do koje je došlo, to je svakako apel svim mladim ljudima da ne sedaju za volan u alkoholisanom stanju, a naročito ne ukoliko nemaju dozvolu za upravljanje istim. Zbog radova na rekonstrukciji i modernizaciji pruge Beograd-Budimpešta danas i sutra doći će do privremene obustave saobraćaja na deonicama puta koje se ukrštaju sa šinskom infrastrukturom. Danas od 8 do 16 časova biće zatvorena ulica Hajdukovo-Salaš na Šupljaku kod putnog prelaza. Potom od 7 do 16 časova za saobraćaj se zatvara deo ulice Prežihova-Voranca na Paliću kod putnog prelaza. Sutra od 7 do 16 časova doći će do zatvaranja dela ulice 49. Nove na Paliću kod putnog prelaza. Zatim apeluju na sve vozače da prilagode brzinu kretanja uslovima i poštuju privremenu saobraćajnu signalizaciju koja će biti istaknuta tokom radova. U susret Međunarodnom danu prazniku žena, to je danu žena, ajde možemo slobodno da kažemo i praznik žena, danas i sutra će pijace Zelenac na Prozivci, Mlečna pijaca na Radijalcu i pijaca na Teslinom naselju raditi 2 časa duže nego što to inače rade u odnosu na redovno radno vreme, odnosno do 17 časova. Tako da evo svi koji niste još, da kažemo, pronašli idealan poklon za vašu lepšu polovinu ili već za sebi dragu osobu, imate prilike ukoliko želite da pazarite cveće ili već nešto što možete naći na pijacama, neki znak pažnje, one će raditi 2 časa duže. Kada je u pitanju rada ambulanti za današnji dan, odnosno tokom ove nedelje, u periodu od 7. do 11. marta neće raditi ambulante u Maloj Bosni i Ogranak 3. Radno vreme ambulante u Hajdukovu je danas od 7 do 10 časova. Sutra i u četvrtak od 10.30 do 13 časova, u sredu od 13.30
30 do 17 časova, dok će u petak raditi od 7 do 10. Ambulanta u Bačkim Vinogradima primaće pacijente danas od 10 do 14 časova, u utorak i četvrtak od 13.30 do 16 časova, u sredu od 10 do 13, a u petak od 10.30 do 14 časova. Radno vreme ambulante u Đurđinu je danas i u petak od 7 do 14, u sredu od 13 do 20, a ambulante u Bikovu radno vreme će sutra biti također od 7 do 14 časova, u četvrtak od 12.30 do 19.30. Studentska ambulanta će raditi danas u sredu i u četvrtak od 7 do 14 časova. Ambulanta u Radanovcu neće raditi u četvrtak. Iz Doma zdravlja napominju da shodno epidemiološkoj situaciji su moguće dodatne promene u rasporedu rada ambulanti, ali svakako ono što možemo da zapazimo jeste da se polako situacija u zdravstvenim ustanovama nekako dovodi u neku normalu, budući da je broj zaraženih koronavirusom polako opada ili stagnira, ili to bar nisu toliko teški slučajevi da nemamo raspoložive radne snage, te da se i sam rad ambulanti polako vraća na onaj neki sistem rada koji je bio pre ovih veoma velikih i opasnih talasa koronavirusa. Dobro. Kada je u pitanju isključenje struje, što se tiče Subotice, danas od 9.05 do 11 časova struje će nestajati u ulici Grožđa i Dunja sa okolinom, od 11 do 12 u Huga Badalića broj 5. U Velikom Radanovcu od 13 do 14 časova struje će nestajati u ulici Radanovačka i tu Kugarnice broj 19 u okolini. Na Kelebi od 9 do 10 časova, u Balzakovoj od broja 13 do Batajničke, Bečka između Gročanske i Batajničke i put Edvarda Kardelja u okolini. U Šebešiću od 9.05 do 11 u naselju Šebešić sa okolnim salašima, u Ljutovu od 9.05 do 11 u naselju Ljutovo sa okolnim salašima, u Maloj Bosni od 9.05 do 11 također, u naselju Mala Bosna sa okolnim salašima, a u naselju Aleksa Šantić doći će do isključenja struje od 9.30 do 10.15, također naravno u ovom naselju sa okolnim salašima. Toliko od servisnih informacija koje se tiču isključivo naše subotice. Sada ćemo preći i na prelistavanje dnevne štampe da vidimo koje su to aktuelne teme kojima se bave mediji u Srbiji. Na naslovnici dnevnog lista Blice vidimo pala odluka vladajuće stranke. Vučić, kandidat SNS za predsednika, Brnabić rekla da sadašnji prvi čovek Srbije donosi mir i stabilnost za sat vremena, 54.474 potpisa. Poslednje istraživanje agencije Faktor Plus, naprednjaci iznad 50%, još 6 lista u Skupštini. Zatim vidimo moguće strašne posledice rata u Ukrajini. Evropu čeka 10 miliona izbjeglica. Prema podacima Ujedinjenih nacija, skoro 1,5 miliona ljudi je izbjeglo iz ratnog područja samo u prvih 10 dana od početka napada Rusije, a procene su da bi taj broj mogao da dostigne 4 miliona već do polovine marta. Prve izbjeglice iz Ukrajine stižu i u Srbiju. Analiza zapadne vlade, nema ko da sruši Putina, čeka nas hladni rat. Potom vidimo i 2 godine korone udarila nas 4 soje u čak 6 talasa. Također vidimo i vest kontrakta posle trijumfa za Eurosong. Deca kažu, mama, ti si carica. Dakle, to je naša predstavnica koja će nas predstavljati na evrovizijskom takmičenju. Ovo je bila naslovnica dnevnog lista Blic. Mi ćemo kratko da prelistamo i ponešto što se može naći u ovom dnevnom listu, a to je naravno 2 godine podsjećanja na koronavirus i na to kako je sve to izgledalo u protekle 2 godine. Dakle, ono što o čemu pišu jeste da nas je zahvatilo 4 soje i čak 6 talasa uz vanredno stanje i policijski čas. Kažu, s obzirom na sve što smo preživjeli u ovom periodu, na smenjivanje talasa sojeva, epidemioloških mera i restrikcija, ali i na veliki broj izgubljenih nam dragih ljudi, ništa čudno nije što smo neke stvari umeđu vremenu zaboravili, verovatno svesno i potisnuli. Pitaju čitaoce svoje da li se sećate kako smo živjeli u vanrednom stanju i pod policijskim časom, kako je penzionerima bio zabranjen izlazak na ulicu, kako smo na početku dezinfekovali sve stvari koje bismo uneli u domove, kako smo plaćali jednu masku i po 120 dinar. Posle 2 godine od prvog slučaja korone u Srbiji nije na odmet podsjetiti se svega što smo preživjeli u prethodnih 730 dana. Tu je detaljnije i opisano kako je to sve izgledalo.
izgledalo, a verujem, evo sada i ja kada čitam ovo, neke stvari, nekako ljudi možda smetnu s uma koje nisu bile toliko dobre i pozitivne, pa to ostavimo negde po strani i ne pamtimo, ali zaista za ove dve godine mnoge stvari su se izdešavale i možda smo se nekako i navikli da živimo u ovoj situaciji, ali verujem da se nikada nećemo navići skroz i da se radujemo tome da korona prestane u potpunosti. Na naslovnici Informera vidimo ogromna podrška, više od 145.000 potpisa za Vučića, to smo mogli vidjeti i na naslovnici Blica, što se može naravno naći i na naslovnicama drugih dnevnih listova. Naravno, vesti i o Ukrajini i o Rusiji, kažu bratubilački rat u Ukrajini, dan 12. I britanski Guardian ima rešenje zameniti Krim za Kosovo. Uticajni dnevni list predlaže da se rat u Ukrajini okonča dogovorom sa Putinom i to tako što bi Zapad priznao ruski Krim, a Rusija bi priznala lažnu državu Kosovo. Amerikanci prognoziraju, Zelenski ide u Varšavu ili London, tamo će napraviti izbegličku vladu. Toliko sa naslovnice, a mi prelazimo i na unutrašnjost da vidimo o čemu piše Informer u svojim stranama, te možemo vidjeti i ovako. Iskoristili krizu, prevaranti pokušavaju da opljačkaju naivne građane, kažu ne plaćajte evro više od 119. Ne plaćajte evro više od 119 dinara jer se radi o prevari. Narodna banka Srbije kazniće i zatvorit će sve menjačnice koje koriste priliku da prodaju evro za 120 i više dinara. Oni poručuju da je kurs dinara potpuno stabilan i nema razloga da građani masovno kupuju devize. Pojedine menjačnice, posebno u unutrašnjosti, koriste krizu za pokušaj prevare, pa građanima evro naplaćaju 121, pa čak i 122 dinara. Iako prema propisima Narodne banke Srbije, prodaj kurs ne sme biti viši od zvaničnog srednjeg kursa za više od 1,25%. Zato Narodna banka od subote detaljno češlja menjačnice u gradovima širom Srbije i kontroliše ko krši zakon i prodaje evro po kursu višem od dozvoljenog. Započeli smo kontrolu na osnovu sopstvenih saznanja i pritužbi građana. Za pravno lice predviđena je novčana kazna od 100.000 do 2 miliona dinara, a za preduzetnike novčana kazna je od 10.000 do pola miliona dinara, kažu iz Narodne banke Srbije, koju, kao što smo mogli da vidimo, dakle, kontroliše sve menjačnice i utvrdiće koje to od njih prave nepravilnosti i koriste ovu situaciju. Ono što nas također ne raduje jeste zima do 15. marta, bar mene koja ne volim zimu, kažu stigla baba Marta, proleće ni na vidiku. Narednih 7 dana u celoj Srbiji biće hladno sa susnežicom i snegom, pa proleće za sada nema ni na vidiku, kažu meteorolozi. Sutra i sva jutra će biti u minusu, praćena mrazom, dok će se preko dana živa u termometru kretati od 1 do 5 stepeni. Sneg će se zadržati samo u planinama, dok će ravničarskim delovima padati, ali će se brzo otopiti. Eto, tu je neka prognoza, kažu maksimalno do 5 stepeni, svakako će biti i padavina i svega ostalog, ispraćeno padavinama, znači hladnoća, vetar na severu, ovde tu nema šta da bude upitno, prosto to obično bude tako, čim nema sunca ima vetra. Na naslovnici večernjih novosti vesti, kao što rekoh, koje se moglo vidjeti i na naslovnicama drugih dnevnih listova, ono što je drugačije jeste naši stručnjaci hoće u Srbiju, za godinu se vratilo 52.000 mladih u Srbiju, tako bar pišu u ovom dnevnom listu, pa ćemo se detaljnije samo pozabaviti ovom temom kratko i onda idemo brzo i na sportske vesti. Kažu, sve više ljudi odavde radi na daljinu, vraćaju se zbog korone, a kažu, žele i da im deca govore srpski. Gotovo polovina mlađe dijaspore bi da se vrati. Ivana Zubac, koja ima 39 godina, živjela je 16 godina u inostranstvu, tamo je diplomirala, a onda odlučila da se vrati u Srbiju pre 4 godine. Danas radi kao finansijski menadžer u Naledu. Ona nije jedina, istraživanja su pokazala da je 40% naše mlađe dijaspore spremno da se vrati odmah, samo ako bi se ukazala dobra karijera. I tu možete pročitati i izjavu ove devojke, da kažemo slobodno žene, Ivane Zubac, koja se vratila u Srbiju, kao i brojnih drugih koji su učinili isto kao i ona.
To je lepa vest, možemo reći. E sad, koliko su njima lepe vesti, odnosno koliko imaju šanse da u Srbiji grade svoju karijeru, to je sada već nešto što je na njima da procene, ali nam se nekako nas raduje ta vest da ipak imaju prilike i da žele da se vrate u Srbiju, što znači da se životni standard u Srbiji poboljšava u odnosu na zemlje koje se mogu, jel da, na situacije koje se mogu zateći i u Evropi. Na naslovnici sportskog žurnala vidimo vest Avramovićeva osveta za slomljen nos u kupu. Bek Partizana postigao 33 poena, od čega 8 trojki. U okviru oba ligije Partizan Crvena zvezda utakmica završena 98-84. Zatim vidimo nema mira u srpskom fudbalu. Zvezda optužila selektora Stojkovića posle pobede Partizana. Pixi kao koke zarežirao pljačku. Miloš Vazura odgovorio Zvezdi paljbom po Zvezdanu Terziću. Dok je takvi kao on, bit ćemo u blatu. Vidimo i ovako Partizan u osmi kup. U okviru Kupa Srbije Partizan, Mladni Radnički 3-1 završena utakmica. I vidimo Zvezdina 18. kup Zvezdica, Crvena zvezda, Železničar, završena utakmica 3-1, također isti rezultat, samo su ovde dame u pitanju i dres crveno-bele boje. Toliko sa naslovnice sportskog žurnala, mi sada idemo na kraći predah posle svih ovih informacija, pa se vraćamo u naš studio da pričamo o temama koje se tiču isključivo našeg grada, da vidimo kako mi stojimo u našem gradu. Evo nas ponovo u emisiji Jutrenje. Malo čas smo u dnevnoj štampi mogli pročitati koliko se mladi odlučuju iz dijaspore da se vrate u Srbiju. Naravno, da bi se vratili, uslov svega toga jeste i standard koji mogu zateći u Srbiji, a o tome odlučuje naravno i gradska uprava i lokalna vlast koja pruža mogućnost kroz razne konkurse i razne načine finansiranja mladima da se ovde ostvare, naravno i pruža podršku samom gradu i svim činiocima jednog mesta da mogu da napreduju. Kada su u pitanju konkursi koji su aktualni u našem gradu i koji su raspisani, ovoga jutra razgovaramo sa Miloradem Milojevićem iz Centra za društvenu stabilnost. Dobro jutro i dobrodošli u emisiju Jutrenje. Dobro jutro, Aleksandra, hvala na pozivu i dobro jutro vašim gledalcima. Bolje vas našla, dobrodošli vi meni. Kao što rekao, konkursi su način da se samo funkcionisanje grada i mnoge šanse iskoriste. Šta je ono što je trenutno aktualno u Subotici kada su u pitanju konkursi? Trenutno aktualno u Subotici imamo konkurse iz oblasti kulture i oblasti društvenog humanitarnog rada. Dakle, sva udruženja građana mogu da apliciraju na te konkurse i ove godine je izdvojena rekordna suma, odnosno prethodne godine, za sufinansiranje projekata ili finansiranje projekata u oblasti kulture i u oblasti društvenog humanitarnog rada. 31 milion dinara je odvojen za projekte u kulturi, a 15 miliona dinara za projekte u društveno-humanitarnom radu. Što se tiče projekata u kulturi, tu možda se konkuriše na dve vrste projekata. Jedno je kulturno nasleđe, znači da se konkuriše na projekte koji će se baviti nekom kulturom, kulturnom istorijom, nasleđem, nekim našim običajima, a znamo svi da je Subotica multikulturan grad, tako da uvek na tom konkursu ima najviše prijavljenih i tu su opredeljene najveća sredstva, tako je. A drugi deo kulture je muzika. To je znači održavanje festivala i bilo kakvih muzičkih događaja. Što se tiče društveno humanitarnog rada, odvojeno, rekao sam već, 15 miliona dinara i tu se konkuriše u oblasti društveno humanitarnog rada da udruženja mogu da pomognu određenim licima ili da se finansiraju udruženja koje se bave društveno humanitarnim radom. Upravo ovaj prvi konkurs u kojem smo rekli koji se tiče kulture jeste nešto što je veoma primamljivo mladima i od čega mnogo me zavisi da li će se oni pronaći u nekoj sredini ili u nekom gradu. I smatram nekako ja lično da je veoma važno ulagati u kulturu i pružiti im mogućnost da se oni na neki način izraze i imaju sadržaje koje mogu ispratiti. Tu je naravno i taj humanitarni rad koji takođe u mnogome zavisi od mladih. Tako je, do pre par godina nije toliko bilo odvajanja u toj oblasti, oblasti kulture, za sufinansiranje projekata oblasti kulture. Sada su ta ulaganja, kao što smo rekli, mnogo veća i mladi su to prepoznali. Postoji ogroman broj udruženja mladih koji apliciraju na te konkurse i dobijaju sredstva i time se postiče razvoj kulture u gradu, jer ako nema kulturnih događaja, ako nema muzičkih događaja, mladi neće biti dovoljno zadovoljni. Puno svog slobodnog vremena neće imati gde da iskoriste i to je baš ono na čemu treba
da radimo, da bi, kao što ste rekli, mladi se i vratili u ovu zemlju. Standard, ekonomski standard je mnogo povećan, odnosno pre 10 godina kad su ti mladi ljudi odlazili iz ove zemlje, i to je jedan od parametara zbog kojeg mladi se vraćaju, ali takođe još je ono što fali, jeste taj deo kulturnog i tog nekog muzičkog dešavanja, posebno posle ove pandemije koronavirusa, koja je uništila, da kažem, ta okupljanja i te događaje mladih, i sada je naš cilj da to vratimo na neki pravi put. Upravo tako, i to i hoće biti neka prilika za sve mlade da i ostaju ovde, ne samo da se vraćaju. Mi se nadamo da će mladi što manje odlaziti. Tako je, pa tako je. Od prošle godine je sada 40.000 više mladih se vratilo nego što je otišlo iz naše zemlje. To je fascinantan podatak, i ako se tim tempom nastavi, mi ćemo sigurno biti zadovoljni. Ogroman broj mladih ljudi koje lično poznajem i s kojima sarađujemo ostaju da žive u Subotici. Subotica je grad koja pruža tu neku toplinu, a i pruža mogućnosti svim mladima da ostaju i da se razvijaju i da žive u ovom gradu i ovoj državi. Upravo tako. Nedavno si takođe bio ovde kod nas u emisiji, tada smo razgovarali o mladima i o svemu onome šta su njihove želje i šta su njihove potrebe u ovom gradu. Ako se vratimo na tu temu, kada su u pitanju sami konkursi i pomoć grada, želeo bih nekako da istaknemo taj značaj pružanje podrške i pomoći kroz razne projekte, da oni mogu na taj način da ostvare sebe i ipak da pronađu put kako bi mogli da ostanu u gradu. Tako je. Mladi ljudi su dosta, da kažem, sputovani u toj nekim svojim idejama, jer obično im kažu mladi ste i onda sačekajte, ima vremena za vas. E, baš ovi konkursi dozvoljavaju da mladi svoje neke ambicije i svoje neke ideje iskažu i realizuju. I pokažu da znaju i da mogu, iako su mladi. I to je nešto jako bitno. Ono što koristim priliku još da najavim jeste da, pored ova dva konkursa što su aktuelna, uskoro ide konkurs iz omladinskog sektora, gde se finansiraju isto udruženja, za njega je predviđeno 1.000.000 dinara, i imamo konkurs iz sporta, gde će takođe biti odvojena značajna sredstva, gde će moći sportsko udruženje da konkuriše i da dobije sredstva za svoj rad i za dalje razvijanje mladih, jer je sport jako bitan za ostanak mladih, za razvoj mladih i za sreću mladih u Subotici. Kada se može očekivati otvaranje tih konkursa? Ti konkursi bit će raspisani do kraja aprila sigurno, tako da oni moraju u prvoj polovini godine biti završeni, tako da sigurno do kraja aprila će biti raspisani, tako je bilo svake godine, tako da će biti i ove sigurno. Hvala vam lepo na izdvojenom vremenu i nadamo se da će prosto ovim konkursima koji se svake godine su tu, i lepo je vidjeti da se značajna sredstva izdvajaju i da će ona nastaviti da se izdvajaju ukoliko je moguće čak i više, i da to utiče nekako na živost ovog grada i da ona Subotica bude bolje mesto za mlade i za sve. Hoće sigurno. Hvala vam na pozivu još jednom. Hvala vama. U nastavku, evo, dotakli smo se teme nekoliko puta koja se tiče koronavirusa. Juče se obeležavalo 2 godine od registrovanja nultog pacijenta. Upravo u Subotici znamo da je to bila osoba iz Bačke Topole, a kažu na odeljenju onkologije da je tokom prošle godine lečeno 1983 pacijenta u dnevnoj bolnici onkologije, njih 2455, a u istom periodu urađeno je preko 13.000 specijalističkih onkoloških pregleda. Sa odeljenja onkologije poručuju da njihovi pacijenti zbog COVID-a nisu trpeli, dijagnostika se nesmetano radila, lečeno je čak 20% više pacijenta nego u periodu pre pandemije. Ono što je možda onako zabrinjavajuće jeste, s jedne strane možda i dobra stvar, jer kažu da su ljudi zbog koronavirusa, dolazeći kod lekara i žaleći se na te tegobe, otkrivali i postojanje raka. Dakle, s jedne strane loša vest, ali s druge strane bar je dijagnostifikovano. Da vidimo šta kažu onkolozi takođe na ovu temu. Iako je opšta bolnica gotovo 2 godine u COVID režimu, odeljenje onkologije nije trpelo, a lečenje se odvijalo nesmetano bez prekida u kontinuitetu i svi pacijenti su blagovremeno dobili terapiju, poručuju iz bolnice. Na tom odeljenju je tokom prošle godine lečeno 20% više pacijenata, jedino je kontrolnih pregleda u ambulantama bilo nešto manje. Pacijenti su primali svoje terapije više preko dnevne bolnice nego preko odeljenja, zato što je tako bilo jednostavnije, jednostavno zbog epidemioloških uslova. Sva snimanja pacijenata, kontrole na rengen odeljenju su bile obavljene blagovremeno, tako da su naši pacijenti, pored COVID pacijenata, imali prioritet. Što moram reći da je bila i na osnovu saznanja iz drugih centara jako retka situacija.
Ono što je primetno jeste da mnogi pacijenti tokom pandemije virusa COVID-19 nisu uspeli da dođu do svog lekara opšte prakse koji bi ih uputio onkologu i kod njih nije pravovremeno dijagnostikovana bolest, dodaje sagovornica. Nisu pravovremeno dijagnostikovali svoju bolest, što mi sada vidimo i što ćemo tek sledećih meseci verovatno još videti, tako da imamo pacijenata koji su u višem stadijumu bolesti nego što bi to bilo da su se javili na vreme. To je problem svih pacijenata, ne samo u Srbiji, nego u celom svetu. Najučestalije lokalizacije karcinoma kod žena su rak dojke, pluća, debelog creva i grlića materice, dok je kod muškaraca na prvom mestu rak pluća, a slede karcinom debelog creva i prostate. Čak 2/3 malignih bolesti mogu se sprečiti vođenjem računa o faktorima rizika, što je uz rano otkrivanje najbolji put za lečenje, zaključuje sagovornica. U kontroli malignih bolesti ključ je prevencija. Znači, delovati na faktore rizika na koje možemo, a drugo je screening, odnosno rano otkrivanje, da bi se bolest otkrila u najranijoj fazi bolesti, kada je i procenat izlečenja najveći. Maligna bolest može da se izleči ukoliko se otkrije na vreme. Mart je mesec posvećen borbi protiv raka, bolesti od koje u Srbiji svake godine oboli oko 40.000 osoba, a 20.000 izgubi bitku sa karcinomom. Narednu temu obrađujemo također nadovezivajući se na neke vesti koje smo objavljivali tokom početka ove emisije. Nažalost, mogli smo da prisustujemo nemilom događaju, odnosno ne prisustujem, nego prosto da se osvrnemo na nemili događaj koji se dogodio kada je lice koje nema položenu vozačku dozvolu usmrtilo drugo i vozilo u alkoholisanom stanju. To je negdje suština možda narednog razgovora koji ćemo voditi, a to je koliko je važno ulagati u obrazovanje mlade kada je u pitanju saobraćaj, bezbednost, ulagati u mnoge projekte koji mogu da im podignu svest o tome koliko je važno biti odgovoran učesnik u saobraćaju, a samim tim važno je ulagati u infrastrukturu da bi taj saobraćaj mogao da bude svakako bezbedan iako se mi ponašamo odgovorno. Ovoga jutra razgovaramo sa Predragom Petrom Pantelincem iz Saveta za bezbednost saobraćaja. Dobro jutro i dobrodošli u emisiju. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Drago mi je što vas vidimo u studiju, što imamo priliku da razgovaramo. Evo, nekako ova situacija je možda se onako sama namestila kao uzrok o kom možemo pričati, ali hajde da se mi fokusiramo na to koliko je važno od najranijeg uzrasta ulagati u to da mladi, odnosno deca, uče o bezbednosti u saobraćaju. Upravo u vašem pitanju se nalazi suština ovoga o čemu ćemo da pričamo, odnosno i suština problema ovog nemilog događaja od juče, odnosno ove tragične saobraćajne nezgode. U obrazovanju, trenutno u sistemu obrazovanja u Republici Srbiji ne postoji saobraćaj kao takav, kao predmet, odnosno ne radi se dovoljno u toj meri. Upravo zbog toga Agencija za bezbednost saobraćaja i zajedno sa nama, lokalnim savetima za bezbednost saobraćaja, ove godine organizuje jednu ogromnu smotru, jedan ogroman projekat pod nazivom Pažljivkova smotra, čija je prva faza upravo završena, odnosno nedavno završena. Testirali smo praktično sve đake prvih razreda osnovnih škola, drugih razreda osnovnih škola, kao i sve predškolce u njihovom poznavanju osnovnih pravila saobraćaja, koliko oni to mogu da pojme, znači naravno prilagođeno njihovom uzrastu. Dobro. Očekujemo sada te rezultate i sledeći nivo ovog projekta jeste takozvana opštinska smotra, odnosno bit će organizovao bar kod nas, da kažem, polufinala i finala takozvanog kviza Pažljivkova smotra, koji ćemo vrlo verovatno da održimo na pozornici dečijeg pozorišta, da bismo ipak napravili taj događaj što interesantnijim i zanimljivijim za same prvake, drugake i predškolce, i gde ćemo dobiti na nivou grada najbolju ekipu, kako za uzrast prvog razreda, drugog razreda i predškolaca, tako da ćemo imati praktično 3 ekipe koje će predstavljati grad dalje na regionalnoj smotri. Naravno, obezbedili smo neke simbolične nagrade, neke interesantne nagrade u vidu društvenih igara na temu bezbednosti saobraćaja. Dobit će neki možda poklon još, kažem se, vidjet ćemo još kako budemo smatrali za shodno u ovom trenutku. To je uvijek dobro za decu da kroz neke razne aktivnosti koje ih mogu animirati, mogu i da uče. To je vrlo važno. Zato je negdje i ta saradnja sa dečijim pozorištem također važna.
Tako da, Dečje pozorište ovde je institucija koja nam je dala podršku prošle godine u vidu, pošto smo imali ideju da napravimo jednu dečju predstavu, odnosno za najmlađe, odnosno za đake prvog i drugog razreda, predškolce takođe, ali smo onda shvatili da unazad 30 godina niko nije napravio ni jedan takav sličan događaj, projekat, tako je. I onda smo na kraju opredelili se da ipak uradimo dve predstave za dva različita uzrasta, za decu od prvog do četvrtog razreda i za one mlađe predškolce. Ta predstava je primećena bukvalno odmah posle premijere, koliko znam, Dečje pozorište išlo u brus i igrale za sve njihove osnovnoškolce tu jednu predstavu. Takođe, planiramo nastavak saradnje s Dečjim pozorištem i sada je u planu je, još uvek trenutno se dogovaramo, pošto je pokrenuta Dečja televizija kao projekat Dečjeg pozorišta, želeli smo da im i damo naš doprinos i da praktično napravimo možda neku kratku emisiju u vidu skečeva i slično nešto poput Na slovo, gde će se deca baviti temom bezbednosti saobraćaja, odnosno kako njihovog učešća u saobraćaju, tako i učešća odraslih u saobraćaju. S ovim u vezi mogao bih sad još i da kažem, što je interesanta stvar, jedan smo od retkih saveta u državi, mislim, pored Čajetine i Šabca, da se niko ne bavi na taj način bezbednošću saobraćaja, odnosno svesti učesnika u saobraćaju, a to je posebna video i fotoprodukcija na društvenim mrežama. Dobro. Razmišljali smo na koji način možemo da dopremo do što šireg broja ljudi. U redu je napraviti edukaciju gdje ćemo samo prijavljene roditelje edukovati o pravilnoj upotrebi dečijeg sedišta, pokloniti nekoliko dečijih sedišta ili napraviti neki poligon bezbedne vožnje za motocikliste, kako smo to do sad činili. Nećemo naravno mi od toga odustati i to ćemo da radimo. Ali način na koji možemo da utičemo na svest, moramo neprestano da ponavljamo svaki dan da bude tema bezbednosti saobraćaja u našim životima, da bismo malo više razmišljali o tome. Jer kao što ste spomenuli događaj, kažem od juče, upravo suština, to lice, nažalost, koje je usmrtilo drugo lice u saobraćaju, nije imalo nikakvu svest o opasnosti svog ponašanja. Selo je u pijanom stanju za volan, pritom nije bilo osposobljeno da vozi, a verovalo je da može. I sad, kao društvo, možemo da se zapitamo kakva je adekvatna kazna ili šta je sad već kazna. Mi smo praktično izgubili u ovom društvu dva života. Tako je. A i čija je greška, ako možemo tako da kažemo? Da li... Tako je, odgovornost je sigurno deo i na društvu. Mislim da nismo se dovoljno posvetili ovoj temi, da ne pričamo dovoljno o tome. I sami instruktori u autoškolama vole da kažu da oni praktično već dobijaju u autoškoli formiranu osobu sa svojim nekim stavovima. Da li su ti stavovi pogrešni ili ne, on to ne može da ispravlja, niti nema vremena da to radi. Dobro, kada je u pitanju kampanja, vi ste negdje spomenuli ta video i foto kampanja koja se odnosi upravo na podizanje svesti i dopiranje do svih onih do kojih treba. Kada je u pitanju opremanje saobraćajne policije, unapređenje saobraćajne infrastrukture, šta se tu dešava u gradu i kako to napreduje? Pa za početak da vam kažem, zakonska nam je obaveza da je jedan od pet ciljeva rada Saveta za bezbednost saobraćaja, da ta sredstva koja nam se sliju u grad od saobraćajnih, pa od naplaćenih kazni za saobraćajne prekršaje, jeste i opremanje saobraćajne policije. Ne mogu da se požalim, odnosno moram da pohvalim u stvari saradnju sa saobraćajnom policijom, zaista rade revnosno i dobro svoj posao na nivou grada, koliko im to uslovi dopuštaju, ali isto tako se i mi trudimo da sve ono što im njima potrebno za njihov svakodnevni rad i obavljanje posla, da im mi pribavimo ovim delom sredstava koji odvajamo u savetu. Pa tako smo prošle godine, ako se sećate, nabavili potpuno opremljeno kombi vozilo za uviđaj saobraćajne nezgode. Pre toga su dobili potpuno opremljeni džip za to. Nabavljamo im, zanovljavamo im računarsku opremu, materijal za potrošnu opremu, recimo u vidu opasača, različitih futrola i svega onoga što je njima zaista potrebno, a možda nisu u prilici, odnosno i malo im je otežano zbog veličine njihovog aparata, kao što je Ministarstvo unutrašnjih poslova, da oni do toga dođu brzo i efikasno da bi mogli da rade. I zbog toga je tu podrška ipak saveta, odnosno i zakon je tako i osmislio sistem da bi oni mogli dobiti, kažem, bolje uslove, što brže i što kvalitetnije. Kada je u pitanju poligon za polaganje vozačkog ispita, kakvi su tu planovi i šta se tu dešava? Planovi su takvi da je trenutno u toku projektovanja. Dobro. Ta ideja se javila negde pre dve i po godine, opet u razgovoru sa predstavnicima autoškola. Vi znate da danas imamo dva takozvana poligona na autopijaci u Malom Bajmoku. I to za sada ne ispunjava apsolutno uslove i potrebe autoškola. Mislim da ima osam autoškola trenutno u gradu i da jako su
dug je vremenski period čekanja jednog kandidata da dobije priliku da vežba na poligonu. Mislim da su čekanje po 30 do 45 minuta. Što je mnogo kada pogledate učenike. Zbog toga smo se opredelili da odvojimo deo sredstava i da za sada naravno prvo projektujemo na lokaciji tu iza Somborske pruge. Smo našli jednu gradsku parcelu koja je adekvatna da se projektuje jedan saobraćeni poligon. Praktično sa mogućnošću da se razvija, da pravimo neki možda i poslovni objekat tu uz to gde bi mogli održavati neke seminare, radionice i slično, da bude neki, da kažem, centar nekog obrazovanja, vaspitanja saobraćenog naravno i da bude adekvatan prostor za polaganje vozačkih ispita, odnosno za samu obuku vozača. I mislim da, koliko sam gledao, samo je Vranje imalo neki sličan poligon, ali u nekom trenutku su i oni da li nisu mogli da finansiraju, valjda to uglavnom odustali su, to je neki podatak koji sam dobio iz Agencije za bezbednost saobraćaja, tako da ako bismo ovo uspeli do kraja da realizujemo, verujem da bismo bili prva lokalna samouprava sa takvim potpuno namenskim poligonom. To sam baš htela da kažem, ja nisam čula da u nekoj lokalnoj samoupravi, odnosno u nekom gradu ima baš tako poligon. Uglavnom imaju poligoni koji su adaptirani iz nekog drugog prostora, iz nekih prošlih vremena gde je bila pijaca ili ne znam, recimo Sopot ima odličan poligon, ali kažem opet on nije pravljen namenski, već je bio ne znam koja pijaca uglavnom, pa su ga sad prilagodili i slično, jeste on dobar i kvalitetan poligon, ali nije opet pravljen potpuno namenski za te potrebe. Rekli ste da je sad u planu pripremanje dokumentacije i projektovanja, tako? Tako je, projektovanje u toku, da. Kada završimo projektovanje, gledat ćemo da negdje konkurišemo, deo ćemo sredstava verovatno pripremiti i mi, kako i saveta, vidjet ćemo kako je, nadam se da će i grad to podržati, potpuno im je u interesu i to je to. Kada su u pitanju druga delovanja što se tiče infrastrukture i generalno bezbednosti saobraćaja u gradu, da li imamo tu još neke kritične tačke koje bi trebalo rešiti kroz neke projekte, opet konkurse, malo pre smo mogli čuti koliko je to dobro da imamo prilike na taj način da ostvarujemo i da poboljšavamo naš grad? Pa, saobraćajna infrastruktura u gradu je prilično, moram reći, nažalost, zapuštena. Plus, kada smo završili tehničko projektovanje, odnosno tehničku dokumentaciju za sve ulice u gradu, došli smo do zaključka, odnosno projektanti su nam došli do zaključka da oko 60% ulica ne ispunjava uslove za dvosmerni saobraćaj, odnosno nema dovoljne širine kolovoza. I to je jedan od problema, naravno. Dobro. Trudimo se pre svega za sada da ipak neke ključne probleme u gradu, kao što je bila ulica Maksima Gorkog sa tim levim skretanjima, imali smo velike gužve dopre, ipak na inicijativu Saveta za bezbednost saobraćaja i prethodnog predsednika Predraga Radivojevića. To je nekako rešeno, da pronađemo rešenje. Taj projekat je stavljen u prioritet i dobijeno su sredstva od pokrajine, mislim 72 milijuna dinara i sada je praktično ta ulica u centru prohodna. Tako je, prohodna i rešena, da. Plus tamo je bila i sporna raskrsnica kod nekadašnjeg bioskopa Zvezda, zbog čestih bočnih udara i saobraćajnih nezgoda sa materijalnom štetom, sada toga više nema. Jako mnogo predstavki dobijamo od građana koji nam ukazuju na neke saobraćajne probleme, naravno, ima tu svačega, neki problemi su rešivi, tako je, neki problemi su rešivi, neki nisu bez rekonstrukcije za koje znamo i slično, pa pokušavamo da nekim stvarima ublažimo problem ili bar da ga saniramo na kratak rok dok ne bude vreme za popravljanje. Recimo, interesantna stvar je da trenutno zbog zahteva građana i slično i negde popustljivosti u prethodnom periodu imamo duplo veći broj ležećih policajaca u gradu nego što bi trebalo, nego što je predviđeno projektnom dokumentacijom, pa ćemo sad praviti uskoro revizije, pa ćemo vidjeti gde je zaista on potreban, gde nije. Ono što nam je interesantno, stavili smo sada u ovaj program Saveta za bezbednost saobraćaja i izgradnju biciklističkih staza, odnosno pre svega i pre toga projekat analize trenutne mreže biciklističkih staza, odnosno gde su povezane ili gde nisu povezane, jer ipak biciklisti predstavljaju alternativu i gradskom prevozu i motornom saobraćaju u gradu, znači to grad, tako je, kod nas to alternativa prevozu, nije rekreativno sredstvo. Tako da želimo ipak da vidimo kakvo je trenutno postojeće stanje, da spojimo koridore, jer eto, samo primera radi, vi od graničnog prelaza Kelebija do centra grada praktično imate biciklističku stazu u celom dužinom i dođete na početak ulice Petef i Šandora i ta biciklistička staza prestaje u sva tri smera, znači biciklista mora preći na kolovoz i on je već samim tim nebezbedan. To su, na primer, problemi koje smo sad stavili u fokus da vidimo način na koji možemo to da rešimo u dogledno vreme.
Mi se radujemo svakako tim projektima. Kažem, Subotičani vole da voze bicikl i lepo je vidjeti u ovom gradu onako vojvođanski lagano da teče tempo života. I zdravo je. Tako je, zdravo je, da ne zaboravimo i taj segment svakako da jest. Hvala i vama na gostovanju i na izdvojenom vremenu. Nadam se da smo na neki način bar malo približili ljudima ovu temu koja se tiče saobraćaja u gradu i generalno svih onih stvari koje su važne da se rade kako bi bezbednost svih nas bila na većem nivou. Hvala i vama. U nekoliko kraćih ulica u železničkom naselju ovih dana izvode se radovi na proširenju vodovodne mreže. Osim toga, povezaće se i jedan slepi krak, zahvaljujući kom će građani u okolini Đerđe Ferenca dobiti bolji kvalitet vode, a ova investicija omogućeće oko 80 novih priključaka. Marija Leketić u ulici Đeri Ferenca stanuje već 12 godina. Toliko traju njeni problemi sa snabdevanjem pijaćom vodom, jer je bunar blizu septičke jame, pa sa tom vodom ne želi da rizikuje. Najzad je dočekala vodovodnu mrežu na koju će se veli odmah priključiti. Sigurno, mislim, to nema nikake šanse da se ne priključimo. Mislim, mi smo našu vodu provjeravali, našli su neke stvari u njemu, ali nije za piće. Ili moraš kupovati u dućanu, ili moraš otići na bunar i doneti. Pijaća voda stiže i u Pčelarsku ulicu. Na to više od dve decenije čeka bračni par Papić, kojima je zbog godina sve teže da odlaze do bunara kod Majšanskog mosta. To je dosta daleko i nama je veliki problem. Nama će biti veliko olakšanje. Jako smo srećni i zadovoljni što je to mesna zajednica tako se potrudila zajedno sa vodovodom da nam pomogne. Tu našem stanovništvu ulica je zaista mala, ali voda je neophodna. Radovi na vodovodnoj mreži izvode se na nekoliko lokacija u Željezničkom naselju, osim u Pčelarskoj i Đeri Ferenca i u delu Višnjičke, Makarske i Milutine u Skokovića. Iako je reč o manjim deonicama i ne tako velikom broju potencijalnih priključaka, svaka investicija je važna, poručuju iz mesne zajednice. Kad kažemo da je bilo mnogo žalbi građana na pritisak vode, da je žuta voda, da je prljava voda i to, znači da je ovo investicija koju smo dogovorili sa vodovodom kao mesna zajednica Željezničko naselje u odnose, u zadovoljstvo, znači u neku želju da se poboljša dosadašnji vid vodosnabdevanja u ovoj mesnoj zajednici. Sa ovim proširenjem Željezničko naselje dostići će pokrivenost vodovodom oko 90%, dok i dalje ostaje nastavak mreže u Jovana Mikića kao najveći problem, ističu nadležni. Ovo je trajalo 4 do 5 godina, znači realizacija ovih malih investicija, sa kojim ti mali obični ljudi imaju jako velike probleme, jeli? Zato što je ovo sudbina divlje gradnje, neuređenosti, bez detaljnih planova regulacije i tako dalje. I dok je izgradnja vodovoda na zavidnom nivou, ostaje nedostatak kanalizacione mreže koju ima svega 50% stanovnika tog dela grada. Sada ćemo da se pozabavimo i time kako se osjećamo s polja, odnosno kako možemo doprineti tome da bolje izgledamo. Da se bolje osjećamo jeste početak nedelje, ali hajde ne budemo lenji. I u stvari kažu često da je ponedeljak motiv i povod da se nešto krene, bliže nam se lepše vreme, iako po prognozi proleće nam još nije blizu, ali kalendarski bar da nam bude u svesti da će uskoro doći proleće pa i leto, pa da treba da izgledamo možda malo zategnutije ili da popravimo liniju. Na kraju krajeva možda izgled nije ni važan, ali je važno da budemo zdravi. Vežbajte sa Marijom, odnosno vežbajte sa nama. Dobro jutro vam želim. Danas ćemo raditi vežbe sa ovim gumama. Imate ovako ove da kupite ili da napravite od nekih velikih traka guma da zavežete. Trebaju nam dve vrste gume. Jedna slabija koju ćemo koristiti za ruke i ova jedna malo jača
evo ako ću da reklamiram, ova će biti za noge. Znači, ja pretpostavljam da većina žena i devojaka imaju ove tuber gume, pa možemo da počnemo. Ukoliko nemate, pokušat ćemo i bez guma da radimo. Prva vežba je za leđa. Postavimo ovako gumu na zglob, stanemo, ruke su u priručenju, odradimo prvo uzručenje skroz, onda radimo povlačenje iza glave, vratim i spustim. Okrenut ću i leđa, znači idem gore, povučem i raširim ruke iza glave, vratim i dole. Pokazat ću još jednom ovo. Raširim, vratim i dole. To radimo nekih 10 i onda kod 10. to jest 11. radimo samo povlačenja. E, to. 2, nekih 10 do 12 puta. E, tako. Ukoliko nemate gumu, vi možete uzeti tegiće ili bez tegića, idem gore i onda sami stiskajte leđa, vraćajte i dole, podignem, raširim, povučem laktove i onda kod druge kombinacije samo radimo povlačenje. Eto, to možete i bez tegova da radite i bez gume, tako da bitno je samo da stiskate grupu mišića koju treba. Uzimamo gumu za noge, tu jaču gumu. Isto, može i bez gume da se radi. Stavimo tu negde, niže. I mi smo u nekom položaju polučučnja. I šta radim? Zategnem stomak, ide noga nazad i vratim savijenu kao i ovu. Nazad i vratim. I dva i vratim nazad. Tri, ovde stisnem zadnjicu. Pet i onda tempo. 10 ovih i onda u tempu. 1, 2, 3, 4, 5 i do 20. Onda ćemo drugu nogu, čučnem i 1, vrati. Evo, krenut ću se ovako sa strane. Znači, vodi račun o položaju leđa. 2, nemoj ovo da radiš, nego spusti lepo leđa, zategni se i vrati. 2, 3, ja ću 5 i onda 1, 2, 3, 4 i 5. Dobro. To nam je bila vežba za noge. Ukoliko nemate gumu, ovu vežbu možete raditi i bez gume. Koliko imate tegove, one nožne, možete staviti nožne tegove. I treća vežba za stomak je, idem bočni, 1, i vratim. Stavila sam gumu dole, ona mi je opterećenje, ali ova vežba mislim da je svima poznata. I ukoliko nemate gumu, možete da uradite i bez gume vežbu. Uradite jednu stranu 15 do 20, pa ćemo drugu nogu da dižemo. Znači, stavite gumu ukoliko imate niže, jer onda je teže. I onda bolje osetite kontrakciju. Idem u stranu i vratim. Laka treba da ide skroz do spoljašnje strane kolena i vratim. Sa izdahom idem gore i još dva ću da pokažem. I još jedan. I ovom vežbom smo završili današnju kombinaciju. Uradili smo leđa, malo ramena, odradili smo zadnjicu najviše i bočni trbušnjak sa gumom. Svaku vežbu uradite 10, 15, 20 ponavljanja, radite 3 serije i to je to. Vidimo se sutra sa kombinacijom broj 2. Ćao! E, a kada su u pitanju kombinacije koje možete ispratiti danas u gradu, a da se tiče kulturnih dešavanja, to je ovako. Dakle, od 17 časa u bioskopu Eurocinema možete pogledati film Leto kada sam naučila da letim. Takođe, u ovom terminu u bioskopu Aleksandra Livka daje se film Batman.
Od 19 časova možete takođe pogledati Batmana, ali u Eurosinemi. Zatim od 20 časova u Biskupu Aleksandra Livka, tu je film Ljudska komedija, koja se takođe daje i u Eurosinemi, ali od 22 časa. Ono što takođe možete uraditi jeste i posetiti Narodno pozorište, odnosno scenu Jadran, na kojoj će večeras u 19 časova i 30 minuta biti izvedena predstava Izbiračica. Toliko od kulturnih dešavanja za današnji dan, a mi ćemo sada da se podsjetimo i naših sponzora, pa da se polako rastajemo za ovo jutro. Sa nama je bila Minakva, jedna od vodećih proizvođača mineralne vode u Srbiji. Minakva u odnosu na druge mineralne vode posebno čini sadrže prirodno rastvorenog joda. Osim joda, ova voda sadrže niz minerala neophodnih i korisnih za ljudski organizam. Te ukoliko želite da budete odgovorni prema svom zdravlju, neka vaš izbor bude Minakva, i to gazirana ili negazirana voda koja je se nama svakoga jutra, kao i ovoga. Dakle, najbolji izbor jeste Minakva. Sa nama je bila i firma Emperor Clean DOO, firma za održavanje higijene poslovnih i stambenih objekata, čišćenje svih vrsta mekih i tvrdih podova, oslojavanje i pranje staklenih površina, unutrašnje pranje vozila i brojne druge usluge, a ukoliko su vam potrebni, možete ih dobiti na broj telefona 064-185-1753. Hvala i DDG kompaniju, odnosno prodavnici garderobe koja se nalazi u ulici Dimitrija Tucovića, broj 10 ili Borovo ulici, gde imate sjajne brendove po sjajnoj ceni, a sada su u toku popusti. Naravno, popusti se odnose i na Dan žena koji nas čeka sutra, tako da i to može biti prilika za neki lep poklon ili znak pažnje, pa brzo u DTG Company. Hvala i knjižari Laguna koja je obradovala naše gledalce ovoga jutra. Planula su knjige, u pitanju je bio Branko Miljković, Vatra i ništa, poezija. Drago nam je što su se naši gledalci odlučili da pročitaju nešto ovako lepo ili možda pak nekome da poklone, kao što sam i predložila. Drago mi je što ste bili sa nama ovoga jutra. Hvala vam mnogo na pažnji. Nadam se da smo vam preneli sve one važne informacije iz našeg grada i pričali o interesantnim temama. Nadamo se da ćemo to učiniti i sutra i ispuniti vaše očekivanja. Vidimo se ponovo od 8 časova. Budite dobro i ostanite uz program Televizije Subotica. Doviđenja.